Draga braćo, dragi prijatelji, odmah da kažem da ja neću ovdje da vas pozivam i da vas učim da li treba ili ne treba da izlazite na ove izbore. Nemam prava na to kao neko ko dolazi iz Beograda i ostatka Srbije, koji sedi Beograd i ostatak Srbije nisu proslavili u raznim pogledima u čitavoj priči. I koji su verovatno i kod vas stvorili utisak napuštenosti, ostavljenosti i, zašto ne reći, izdaje. Ali, ja sam došao, pre svega da vam se poklonim, da vam se izvinem zbog tog stanja u Beogradu i ostatku Srbije, da vam kažem da ipak niste baš toliko sami kao što to izgleda kada gledate ove velike nacionalne medije ili ove vaše lokalne. Strašan je mrak nad Srbijom i ne samo medijski. Teško je boriti se protiv bratske rane i protiv bratskog udarca u leđa. A vi ovdje jeste dobili i doživjeli takav udarac. I zato ste ubijeni u pojam, zato se mnogi od vas i kolebaju, i možda ne ovdje na trgu, ali oni koji se ovdje nema. Ja sam došao, znači da vam se zahvalim na svemu što ste od sada učinili za buđenje svesti, nacionalne svesti u Srbiji, za borbu koju ste od sada vodili, i da znate da ako nastavite tu borbu, a ne mogu vam ni ja niti bilo ko vam ne može zameriti ako klonete duhom, s obzirom na to što ste sve pretrpeli, da vam kažem da nećete biti potpuno sami. I još što sam došao. Došao sam da vam posvedočim nešto što vam verovatno govore i vaši lideri i više puta sa ove ili neke druge govornice. Ali možda znate kako je, ljudi misle da to oni rade zato što imaju neki interes ili zato što se bore za vlast. Ja nisam čovjek stranaka, meni je pomalo kao i vama muka od srpske političke scene, ne kažem da su svi isti, nisu svi isti, ali su prilično slični. Ja sam dirnut gestom gospodina Špadjera koji se sada govorio ovdje pre mene i koji je, koliko sam obavešten, visoki funkcioner Srpske napredne stranke, i koji je smogao snage, ponosa i dostojanstva da odbaci sve ono što vlast sa sobom nosi i da kaže ovo što mi je rekao. Ja sam htio potvrdim i ono što je on rekao i što je rekao gospodin Samardžić i što gore vaši, kažem, lokalni lideri svih ovih meseci. Dakle, ja vam jamčim, a možete mi verovati, ja nikakvog drugog interesa i samo štete mogu imati od ovakvog pojavljivanja ovakvog govora, kao ostali svi ljudi ovde, kao vratno i vi ovde, da u tom briselskom sporazumu na koji se naša vlast poziva, dakle, nema ni slova S od Republike Srbije, od države Srbije. Ja ću platiti ručak, večeru, što god hoćete, dati 100 evra svakome ko u ovom dokumentu nađe državu Srbiju. A ste vrli od države Kosova, Republike Kosova, od Ustava Kosova i od zakona Kosova. Verujte mi. Zato oni taj sporazum kriju kao zmija noge. I zato ga nema u medijima srpskim gde se svakakve gluposti objavljuju svakoga dana i svakakve laže. To je, gospodo, to je, prijatelji dragi, suština i to je istina. Dakle, ovo jeste sporazum o mirnoj predaji severa Kosova, integraciji severa Kosova u ustavni sistem Kosova. I ovi izbori tome služe. I nažalost ništa drugo i ništa više od toga. Sve ostalo su bajke i šarena laža. Verujte mi. Sada sam pre početka skupa sam sve u kafani neke momke koji su nosili majicu ove liste Srpska, kako beše. Neki su odavde, neki su iz Novog Sada, moji zemljaci, neki su iz Bije, neki su ne znam nije odakle. I, dakle, i ti ljudi, i ti momci pokušavaju da nešto objasne, pre svega sebe da ubede, onda nas da ubede kako to mora se, kako to je samo jedan trik, moramo napraviti korak nazad, gde smo napravili dva koraka napred i tako dalje. Nema koraka nazad. Ovaj korak nazad koji znači izbori je nepovratan korak, drage kolege i gospodo i braća. Zato ga, po meni, vi ne smete napraviti. Ako ga napravite, ne može niko da vam zameri jer ste se borili toliko koliko ste se borili. Ali nemojte imati iluziju. Posle 3. novembra, izašavši na te izbore,
vi možete ovde opstati, ali samo kao raja, ne kao slobodni ljudi. Samo kao raja u Tačijevoj državi. Jer ovo jesu izbori za okruživanje teritorijalnog integriteta Tačijeve države i ništa drugo, verujte mi. Da može nešto drugo, ja bih prvi to podržao. I zato je smešno da se oni zaklinju sada i pričaju i tužakaju po Briselu kako Priština krši tobože briselski sporazum. Pa šta Priština ima da krši? Pa taj briselski sporazum je poklon, dar Prištini sa Bogom. To je jedno foliranje i prenemaganje, ne bi li se još neko naivan prevario i izađe na izbor. I zato, bez obzira, kažem koliko mi je teško, bez obzira koliko aktivnim ste pritiskom i koliko je i direktnih i indirektnih pretnji koje su upućene, verujte, šta god učinili, mi ćemo vas podržati i razumeti. Ali bi bilo jako dobro ako biste vi uspeli svojom odlučnošću da oduprete se tom pritisku. Vi jeste neka vrsta termopila. Kao što piše na ovom zidu, odavde nema nazad. Ja sam... Ima nazad, ali nažalost ne više kao građana Republike Srbije, ne kao državljana Srbije, nego kao građana i državljana Republike Kosovo. To vam dobro stoji. I zato, na kraju, ma koliko vam bilo teško, i ma koliko, kao što rekao, kao niko ne mogu zameriti, ja zameram vašim vladarima, gospodarstvima, kandidatima, njima zameram. Što su pristali na ovu šarenu laži. Ali morate shvatiti da stvari tako stoje. Da li će biti bolje, to ćemo da vidimo. Ali vi svojim činom, svojim izlaskom ili izlaskom na izbore, dakle na albanske, šiptarske izbore 3. novembra, odlučujete na koju ćete stranu. Prisustvo ovde i ljudi iz Srpske napredne stranke i ovde, iz drugih stranaka, iz SPS-a, da ne govorimo o DSS-u radikalima, pokazuje da on je stranačka priča, da je ovo linija podjela između dobra i zla, između svetla i tame, između istine i laži, između pravde i nepravde. Zato sam ja ovde, zato ste vi ovde. I poslednja reč. Šta god se dogodilo 3. novembra u nedelju, to će biti početak, a ne kraj borbe. Naravno, u zavisnosti ishoda, ta borba će biti malo lakša ili malo teža. Ali neće biti završeno ništa, tek počinje, draga gospodo, kolege i braća. Živa Srbija!